Spoštovana predsednica Vlade Republike Srbije, vaša ekscelenca gospa Ana Brnabić, spoštovani predsednik Vlade Republike Slovenije, vaša ekscelenca gospod Miro Cerar, spoštovana veleposlanika, ekscelenca gospa Zorana Vlatković in gospod Vladimir Gašperič, spoštovani ministri in predstavniki vlad Slovenije in Srbije, cenjeni gospodarstveniki, kolegi iz Privredne komore Srbije, dragi gosti in predstavniki medijev, dobrodošli na Gospodarski zbornici Slovenije. Veliko zadovoljstvo nam je, da je Gospodarska zbornica zopet prostor tako množičnega srečevanja poslovnega interesa in politične volje za potrditev medsebojnega sodelovanja in kreiranja novih poti za njegovo krepitev in rast. Spoštovana predsednika vlad, na današnjem poslovnem dogodku ob robu 4. skupnega zasedanja vlad se srečuje več kot 200 slovenskih in srbskih podjetij, ki so že izmenjala ideje in opravila razgovore v okviru 5 poslovnih panelov. Sledila pa bodo še neposredna bilateralna srečanja zainteresiranih podjetij. Skoraj preveč za en delovni dan in potruditi se bomo morali, da današnji dogovori ne bodo ostali samo na ravni izrečenega. To je seveda naloga predvsem podjetij samih, pa tudi zbornice kot njihovega servisa. Strategija Slovenske gospodarske zbornice na področju internacionalizacije je enostavna. Da osvajati moramo nove trge in nove tržne niše, a glavnina našega poslovanja in tudi izvoznega uspeha ostaja v naši bližini, v soseščini. Številke so jasne, Srbija je regionalno in poslovno blizu. Zato nas veseli, da se to vse bolj odraža tudi na realiziranem poslovnem investicijskem interesu srbskih podjetij v Sloveniji. Ta preplet sodelovanja želimo okrepiti na področjih, ki so novi izzivi globalne ekonomije. Pametne tehnologije, industrija 4.0, digitalizacija, mobilnost, zagonska podjetja, izjemni potencial ima tudi turistični sektor. Naša strategija zajema tudi te smeri in področja. Izpričano je to tudi gospodarska strategija slovenske vlade. Strani gospodarstva jo želimo spodbuditi, da omogoči plodna tla, torej poslovno okolje in regulativo, ki bo spodbujala rast in bo prijazno do novih poslovnih idej in konceptov. Spoštovani kolega Miloš Nenezić, predsednik Skupščine Privredne komore Srbije, vabim vas k uvodnem nagovoru. Poštovana predsjednice vlada, poštovani ministri, dragi prijatelji i kolege, izuzetno mi je zadovoljstvo da ispred Privrede Srbije pozdravim sve vas koji ste odvojili vrijeme i došli ovdje u ovakvom broju, jer zaista ovako jedan skup koji je prepunio salu koja je planirana za današnji događaj, tako da mora da se prenosi i u drugoj sali putem videotehnike. Šta se ovdje dešava govori o tome koliko privrednici Srbije i Slovenije žele da imaju prisnu saradnju i govori o tome koliko vlade Slovenije i Srbije imaju osjećaja za privredu i za spajanje. Sama privredna saradnja koja je prošle godine prešla milijardu eura govori o tome da ima još prostora i da verujemo jedni u druge. Sama putna infrastruktura i blizina, kako je kolega iz Privredne komore Slovenije istakao, nam daje još mogućnosti da se razvijemo. Naravno, Srbija gleda malo za Slovenijom. Mislim da idete malo ispred nas što se tiče privrede i sa radošću želimo da podelimo sa vama ta iskustva. Sama investicija srpskih firmi u Sloveniji i slovenačkih u Srbiju daju dalje mogućnosti, kao što je neko rekao u ovim izlaganjima prethodnim, da mnoge slovenačke firme su verovale u Srbiju
još kada drugi nisu i došli su da investiraju, imaju puno ne samo posla u Srbiji, već i u okolnim tržištima, koriste kao bazu Srbiju za izvoz na treća tržišta, prevashodno u Rusiju, i to pruža puno mogućnosti da se i dalje investira iz Slovenije u Srbiju, a takođe da srpske firme nađu svoje mesto ovde kako u investicijama, tako i sa robom. Sama uravnoteženost platno-bilansne razmene, koja je skoro jednaka, je sam dokaz da generalno možemo da ponudimo jednim i drugima još više. Nove oblasti kao što su digitalizacija i razvoj i same primene informacijno-komunikacijnih tehnologija u svim ostalim sferama je nešto što ostaje kao velika mogućnost za proširenje saradnje. Sama činjenica da je Srbija u 10 prvih spoljnotrgovinskih partnera Slovenije, kao da je Slovenija u 10 prvih spoljnotrgovinskih partnera Srbije, govori u prilog ovome. Što se tiče Vlade Republike Srbije, nikada nije bila veća shvatljivost privrede, ovo kada govorim sa strane privrede, nikad nije bilo veće razumevanje i fokus vlade da se pomogne privredi, da se privreda ojača, da se reše problemi. Nadam se da će to da se nastavi u još većem trendu, jer samo sa jakom privredom može zemlja da bude jaka, a sa jakom međunarodnom saradnjom, kao što je između naše dve države, može da bude i bolje razumevanje među narodima i bolje prijateljstvo i saradnje. Ja vam se još jednom zahvaljujem u ime privrede Srbije što ste nam omogućili ovakav današnji dan da budemo u ovom broju, da budemo sa ovim temama. Zahvaljujem se vladama Slovenije i Srbije što su podržali ovakav skup, što vuku napred i želim vam sve najbolje. Hvala. Zahvaljujem se gospodu Neneziću in k nagovoru vabim predsednika Vlade Republike Slovenije, vaša ekscelenca, gospod Miro Cerar. Izvolite. Hvala lepa, spoštovana predsednica Vlade Republike Srbije, draga Ana Brnabić, spoštovani ministri obeh vlad, spoštovana predsednika obeh zbornic in spoštovani gospodarstveniki in drugi gostje. Najprej naj povem, da me zelo veseli, da smo danes dopoldne imeli že 4. skupno zasedanje srbske in slovenske vlade, 3. v tem mandatu, naše vlade. In mislim, da je to zasedanje, ta skupna seja vlad pokazala, da imamo res odlične politične odnose, prav tako gospodarske, kulturne in druge. Osebno sem prepričan, da dobri rezultati gospodarstva tako v Srbiji kot v Sloveniji niso nekaj, na kar bi smeli gledati kot na nek osamljen otok, pač pa je gospodarstvo prepleteno z vsemi drugimi sferami življenja, tako kot so druge prepletene z gospodarstvom. Zato je naloga vsake vlade, tako srbske kot slovenske, pa tudi naloga obeh vlad skupaj, če govorimo o sodelovanju med Slovenijo in Srbijo, da poskrbimo za varnost v državah, da poskrbimo za dobro infrastrukturo, kvalitetno izobraževanje, razvito znanost, delujoče pravosodje, torej pravno državo, da poskrbimo skratka za vse tiste dejavnike, ki so podporni dejavniki in so tesno povezani z možnostjo gospodarskega uspeha. Zelo me veseli, da Srbija napreduje, še posebej na področju gospodarstva, na področju urejanja javnih financ, skratka na vseh teh področjih, ki so ključni tudi za vas prisotne, ko gre za to sodelovanje. In vidim v Srbiji predvsem en pomemben dejavnik stabilnosti v sferi Zahodnega Balkana in širše regije. Zato, ker ta stabilnost obstaja, je tudi možno to, da
smo vložili 1,82 milijarde, torej, pardon, ne vložili, da smo dosegli višino 1,28 milijarde trgovinske, torej blagovne menjave v lanskem letu, da 1500 podjetij v delni ali celotni slovenski lasti v Srbiji, govorimo o slovenskih podjetij, in da ta podjetja zaposlujejo okoli 25 tisoč ljudi. Prav tako sem izredno vesel povečanega obsega investicij srbskih podjetij v Sloveniji. Skratka, tudi tu so pokazatelji zelo dobri in veselimo se nadaljnega sodelovanja, kajti tudi na seji vlad, tako kot ste verjetno ugotovili tukaj, smo ugotovili, da je še veliko področje, veliko izzivov, kjer lahko okrepimo sodelovanje ali ga celo ponekod vzpostavimo na novo. Govorim predvsem o gospodarskem sodelovanju, seveda. Tudi Slovenija je po letih krize v zadnjih 3-4 letih okrevala, je na dobri poti, imamo stabilno to leto, torej leto 2017, celo daleč nadpovprečno gospodarsko rast, če se primerjamo z državami Evropske unije. Še naprej delamo na konsolidaciji javnih financ, zmanjšanju javnega dolga in vseh tistih, bi rekel, predvsem za gospodarstvo pomembnih točkah, kjer moramo omogočiti boljše poslovno okolje, stabilno poslovno okolje in spodbude gospodarstvu. Predvsem se tudi usmerjamo, kolikor vlada tukaj more sodelovati, v modernizacijo družbe kot celote, pa tudi podpornih sistemov za delovanje gospodarstva. Usmerjamo se v digitalizacijo, spodbujamo mlade in druge start-upovce, vse tiste procese, ki so danes nujni, če želi biti država razvojno uspešna in konkurenčna. Hkrati pa seveda želimo ohraniti čisto okolje, zagotoviti tudi lepo deželo turistom in nam samim, ki tu živimo, in vse to prinese k neki skupni kvaliteti življenja. Naj rečem, da seveda vidim posebne priložnosti, predvsem na področju infrastrukture, digitalizacije, ustvarjanja okolja za start-up, potem seveda imamo tukaj električno kovinsko industrijo, okoljsko področje in tako naprej, seveda tudi turizem. To so zagotovo področja in še druga so, za katera verjamem, da nudijo ogromno priložnosti za gospodarsko sodelovanje, in tukaj bo vlada tudi naprej pomagala. Kot veste, v Sloveniji skušamo tudi na zakonodajnem področju odpirati vrata investitorjem. Z zakonom o spodbujanju investicij bomo tudi pomagali še dodatno tako domačim kot tujim investitorjem. Z nedavno sprejetim tako imenovanim okoljskim paketom zakonov, to so bili 3 zakoni, smo bistveno poenostavili postopke na področju graditve objektov, na področju pridobivanja okoljevarstvenih in drugih dovoljenj. Skratka, to so samo nekateri primeri, ki kažejo, da se trudimo, da bi gospodarstvo šli naproti, in kot veste, smo v Slovenijo pripeljali v zadnjih letih nekaj zelo velikih greenfields, torej tujih pomembnih investicij, denimo Magna je ena takšna, to je največja greenfield investicija v samostojni Sloveniji, in mislim, da to kaže, da smo odprli našo državo za investitorje, tako z gospodarsko diplomacijo kot na druge načine. Predvsem pa sem zelo hvaležen, in ta zahvala je res pomembna, vsem gospodarstvenikom, vsem podjetnikom, vseh vrst podjetij, ki vsak dan z velikim naporom in veliko požrtvovalnostjo prispevate k tej gospodarski rasti, k zaposlovanju in kvalitetnemu, bi rekel, okolju v Sloveniji. Naj končam s tem, da verjamem, da bomo še naprej, tako na ravni vlad, kot na drugih ravneh dobro sodelovali s Srbijo. Želim si tega sodelovanja. Mislim, da je zelo pomembno, da sodelujemo na vseh področjih dobro, kajti to daje potem pomembne sinergije. In zelo sem vesel, da podobno razmišlja tudi v srbski vladi prijateljica in kolegica Ana. Prav tako vidi ogromno priložnosti na tem področju, tako da želim še naprej, da bi se taka srečanja dogajala, da bi ta slovensko-srbski forum imel čim več pozitivnih rezultatov na dobro sodelovanje. In res hvala za udeležbo gostom in seveda vsem, ki ste danes tukaj, in za vse, kar boste iz tega naredili dobrega za naši obe državi in državljane. Najbolj pomembno pa je to, in s tem res končujem, da gradimo dobre medčloveške odnose
tudi na tej ravni srečevanja, druženja, ker to pa je tista kvaliteta, ki najbolj pripomore k tudi, bi rekel, potem kasneje poslovnim in drugim uspehom. Tako da hvala še enkrat za sodelovanje in hvala vam vsem prisotnim. Zahvaljujem se premijeru. Današnja častna gostja, predsednica Vlade Republike Srbije, gospa Ana Brnabić, prosim, da nagovorite udeležence srečanja. Hvala vam, zadovoljstvo mi je da sam danas sa svojim timom u Sloveniji i da imam priliku da se obratim vama na ovom poslovnom forumu, da vam kažem nešto malo o trendovima u Srbiji, mada ne treba puno pričati o poslovnoj saradnji između Srbije i Slovenije. Ona već postoji i velika je, Slovenija je jedan od najznačajnijih stranih investitora u Srbiji sa puno slovenačkih firmi na srpskom tržištu, sa puno investicija koje zapošljavaju na hiljade ljudi. Isto tako, srpske firme na slovenačkom tržištu su sve prisutnije i naš trend trgovinske razmene je sve bolji. Ja sam gledala sinoć neke brojeve i on je od svakako 2015. svake godine sve veći i završili smo u 2017. godinu sa nešto malo više od 1,5 milijardi trgovinske razmene. Dakle, imamo pred nama veliki zadatak da u 2018. tu prilično značajnu brojku dalje unapredimo. Srbija danas svakako ne izgleda isto i nije to ista država koja je bila do pre samo 4 godine. To je država koja je do pre 4 godine imala ozbiljne finansijske i ekonomske probleme. Po nekim analizama Svetske banke, Srbija je tada bila na nekih 3 do 6 meseci od bankrota. I prethodna vlada na čelu sa današnjim predsjednikom Republike Aleksandrom Vučićem, u kojoj sam ja imala zadovoljstvo da budem ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu, je započela jako teške, politički nepopularne mere fiskalne konsolidacije. Te mere su takođe započete i sa dogovorom o trogodišnjem aranžmanu iz predostrožnosti sa Međunarodnim monetarnim fondom. Te mere su bile do te granice restriktivne da smo morali da smanjimo penzije. I to vam govori onda koliko su one bile teške i koliko su bile neophodne. Ali te mere su počele da daju rezultate. I mi danas možemo da se pohvalimo fantastičnim rezultatima u Srbiji. Možemo da se pohvalimo makroekonomskom stabilnošću, možemo da se pohvalimo fiskalnom konsolidacijom, fiskalnom disciplinom, drastičnim padanjem javnog duga. On je danas negde oko 58% BDP-a, dakle ispod smo Maastrichtskih kriterijuma. Imamo nezaposlenost od nekih 12%, i dalje do duše jako veliku nezaposlenost mladih, oko 30%, ali još 2014. ta nezaposlenost je bila oko 50%. Dakle, svi indikatori polako pokazuju jedno generalno ozdravljenje srpske ekonomije. Imamo takođe stabilan kurs dinara, inflaciju već godinama u predviđenom okviru, granicama koje je Narodna banka Srbije najavila i planira. Imamo sada u februaru konačno uspešno završen aranžman, trogodišnji aranžman iz predostrožnosti sa Međunarodnim monetarnim fondom, koji govori mnogo više nego fiskalna konsolidacija. Govori o tome da Srbija jeste pouzdan partner i stabilan partner i u najtežim okolnostima. Da smo mogli da prođemo 3 godine teškog aranžmana iz predostrožnosti i da nismo posustali i da smo završili reforme i da sada u februaru ponosni nekako zaokružujemo taj aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom.
Takođe, Srbija je tokom 2017. godine privukla direktnih stranih investicija u nivou od nekih 2,6 milijarde evra, što je stvarno daleko više nego ceo region zajedno i to je u stvari zahvaljujući opet trogodišnjem radu na reformama poslovnog okruženja i ambijenta. Mi 4. godinu za redom polako napredujemo na Doing Business listi Svetske banke. Uzeli smo to kao neki parametar kojim se vodimo. Danas smo 43. ali recimo u jednoj od stvari gde smo pre samo 4 ili 5 godina bili među najgorima u svetu, to je brzina izdavanja građevinskih dozvola. Danas smo 10. na svetu zahvaljujući elektronskom izdavanju građevinskih dozvola i to je to neko poslovno okruženje koje govori investitorima da treba da dođu i da je pravi trenutak da investiraju u Srbiju. Svetska banka nas je proglasila za lidera u regionu Zapadnog Balkana u sprovođenju reformi i Financial Times je po istraživanju prepoznao Srbiju kao zemlju sa najviše privučenih direktnih stranih investicija u svetu u 2017. godini po broju stanovnika. U decembru je kreditni rating i Fitch i S&P je ponovo unapredio kreditni rating Srbije, tako da je sve to u stvari rezultat tih stvarno napornih i politički teških reformi, koji su naši građani na svu sreću i svojom ozbiljnošću prepoznali i mislim da smo jedna od retkih zemalja koja u tim teškim reformama nije promenila politički kurs i vladajuća većina, koalicija oko Srpske napredne stranke je nastavila da vodi zemlju uprkos izborima koji su bili u međuvremenu. Dakle, ljudi su razumeli da je to nešto što je potrebno zemlji, potrebno svima nama. Ova vlada sada ima jednu odgovornost, a to je da na toj zdravoj osnovi napravi značajan iskorak ka jednom mnogo dinamičnijem rastu, mada smo mi u vreme fiskalne konsolidacije, teških mera fiskalne konsolidacije i dalje imali neki ekonomski rast, što je malo suprotno ekonomskoj logici dok smanjujete potrošnju, da imate ekonomski rast, ali smo imali ekonomski rast, ali taj ekonomski rast mora da bude dinamičniji da bi mi sustigli na kraju krajeva zemlje kao što je Slovenija. Dakle, on mora da bude 4-5% godišnje i to je ono što ova vlada mora da uradi. Zbog toga su zadaci pred nama pre svega da nastavimo finansijsku disciplinu, onda da nastavimo dalje unapređenje poslovnog okruženja. Postoji još tu puno stvari koje mogu da se urade. Mi sada gledamo u reformu katastra, koji je jedan od težih i zahtevnijih procesa u Srbiji, a koji je važan i za građane i za privredu. Menjanje zakona o stečaju da bi imali efikasniji stečaj, reformu vladavine prava da bi imali efikasnije i transparentnije sudstvo, menjanje zakona o privrednim društvima da bi imali jedan bolji ambijent i zaštitu manjinskih vlasnika. Dakle, to su one stvari koje mi moramo da nastavimo da radimo. Ali to su takođe i nalaženje prostora za dodatni novi rast. I mi to vidimo, kao što je i moj kolega, prijatelj Miro rekao, i mi to vidimo u digitalizaciji i novim tehnologijama. Mislimo da Srbija ima jako puno potencijala tu. Industrija informacionih tehnologija, posebno proizvodnje sektora je daleko najbrže rastuća industrija, ona raste od nekih 10% godišnje, proizvodnja softvera od nekih 20% godišnje. Ima jako puno fantastičnih start-up kompanija, koje danas više nisu start-up kompanije, to su kompanije koje su Srbiju proslavile u svetu, nažalost. To su neke kompanije koje su poznate u svetu, ali nije mnogo poznato da su iz Srbije. I to su radile dok vlada još nije prepoznala da je u stvari tu potencijal. I onda ja pitam, zamislite šta bi mogle da urade one i mi zajedno kada je vlada tu uz njih. I
To je ono u šta ćemo ulagati, to je ono gde bi mi voleli da imamo još tešnju saradnju sa Slovenijom i još jedan segment je preduzetništvo, mala i srednja preduzeća. I to je takođe nešto gde možemo jako puno da naučimo od Slovenije. Vi imate značajno dinamičan sektor malih i srednjih preduzeća i većina investitora iz Slovenije koja je u Srbiji je upravo iz tog sektora. Nisu to velike kompanije, nisu to jako poznate kompanije, ali to su kompanije koje čine razliku u ekonomiji jedne zemlje. I to je ono gde bih ja voljela da mi sarađujemo u budućnosti. Svakako, i time ću završiti, jedna stvar koja je meni simbol naše saradnje do sada i putokaz kako možemo dalje da idemo je nešto što sam takođe sinoć, rekla sam i na konferenciji za štampu, sinoć pročitala u briefing materijalu, nisam imala tu informaciju ranije, a to je da smo mi zajedno u aprilu 2017. godine imali zajedničku turističku promociju u Iranu, Slovenije i Srbije i moto te naše kampanje je bilo Enjoy Serbia, Feel Slovenia. To pokazuje da mi jesmo tu već, da jesmo zajedno i da samo takvu saradnju treba dalje da širimo na nove industrije i na nova tržišta. I jedan veliki potencijal je sigurno zajednički nastup naših kompanija na novim tržištima i ja se nadam da će jedan od rezultata upravo ovakvih poslovnih foruma biti i taj. Hvala vam puno.